Kašli za vlasti, ali ti manje. Izgleda si? Izvlači ga ovom. Mogu da odi u otmu, još otke pokućem. Silke ovo. Izvlači ga jebote ovom. Silke, znaš koliko je podvezane? 0,12. Aj, 0,12, to ne navizam. To sam zaboravio. Gledaj, ode oše, opet ode u čas. Ne ti njega malo. Čekaj, moraš ovako da puknit ćemo ovaj stilke, nisam dugo na stilke što ti. Upeso mi je moj keflarša. Jebote, ja sam za kidera hvatata, nema šarane. Nula 12 stilk sad išla. Ne ide, nije. Jebote, što ranče od 2 kila izaći u 10 sati ćemo ga izvačiti, evo naj. Izvaži ga sad gore, ne gotovio. Aha, kurac gotovo. Evo se ne kukati zraka malo. Šta sam prepao, zato što je malo udahnuo nešto. Ej, sad. Nemoj ga previše na vazduh izvaži gore. Nekak malo da izgubiš sam. Jel ide? Ušao. Jel zabrano se radi? Jes, moraš ga vratiti. Jo, gdje sam ga zakačio? Jebate. A dajte silka, materi, 0, stani. Gotovo. Pa moram te snimiti kako ga vraćaš, da ne bude diskriminavati. Aj, slika, nešak,